Društvo za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama ČIGRA je kroz ovogodišnji program opštine Kikinda za realizaciju programa politike za mlade podržano za realizaciju projekta ČIGRA stvaralaštvo, koji se odnosi na ispoljavanje stvaralačkih mogućnosti ČIGRAŠA, odnosno članova ovog udruženja, i psihičku relaksaciju koja se postiže kroz oblikovanje gline. Pored tog nekog cilja upoznavanja sa glinom, njenim svojstvima i izražavanje neke sobstvene kreativnosti, jedan od ciljeva nam je i inkluzija naših članova kroz zajedničko učešće u radionicama sa volonterima Kancelarije za mlade. Dakle, takođe mladima između 15 i 30 godina koji su prisustvovali većini naših radionica i na taj način se negde upoznali bolje sa populacijom naših članova. Moj neki lični utisak je da su veoma zadovoljni, evo moći ćete i sami da vidite, a što se tiče veštine, oni prosto postaju negde sve bolji i veoma su zainteresovani, i ono što čemu se posebno raduju je poseta Centru za likovnu i primenjenu umetnost Tera, dakle poseta pogonu, gde će oni moći na licu mesta da vide kako su to umetnici, dakle, stvarali u glini, dakle, umetnici dela koja se tamo nalaze, i kako se generalno radi sa glinom, da se upoznaju, dakle, sa grnčarskim točkom, sa nekim drugim tamo materijalima, predmetima, alatima, dakle, da se upoznaju bolje sa čitavim procesom nastanka predmeta od gline. ČIGRAŠI uživaju stvarajući. Kada se rad pomeša sa dobrim društvom, tada nastaju važna dela i ostvaruju mnogi snovi. Pa u čini se dešava druženje, družimo se i imamo radionicu sa glinom. I tako da lepo nam je. Ti si pokušala da nešto napraviš od gline, šta? Ja sam namestila sam jednu posudicu za rakit. Je li ovo prvi put da si se oprobala da radiš sa glinom? Nisam, radila sam ja još, pošto volim da radim sa glinom, to me malo opušta, i tako da, super. Kako se ostali snalaze, jer si virila malo njihov rad? Pa, malo teško, ali ide im, ali polako, evo, i njima će krenuti. I kaži mi, kako je društvo u ČIGRI? Super, znamo se odavno i onda smo našli svoju priču, ukopili smo, super. Ali ja verujem da ono što vam nedostaje, to je novo društvo. Ja, i tako je, ja sam uvek za novo društvo, ne samo ja i moji drugari su uvek za novo društvo, za nove prijatelje. Lepo imati prijatelje. Opština Kikinda podržala je projekat ČIGRE iznosom od 100.000 dinara. Jedina sredstva smo dobili od lokalne samouprave i znači će nam mnogo, jer prosto su omogućili da naši korisnici nešto novo upoznaju sa nečim novim, rade nešto novo i da kroz to razvijaju neke svoje dalje funkcionalne sposobnosti, a posebno nam je značajna ta priča vezana za inkluziju, vezana za predstavljanje lokalnoj zajednici. Ono čime se inače ČIGRA bavi, kako funkcioniše ova organizacija, da li ima novih zainteresovanih, i prosto one što jeste problem dugogodišnji je neizlazak pojedinaca u svet, praktično ne znamo koliko je osoba zatvoreno u svoje četiri zida i ne želi da izađe zbog stida, predrasuda, okoline. Upravo tako, kao što ste rekli, jedan od glavnih ciljeva ČIGRE je upravo to neko promovisanje vidljivosti ove populacije u zajednici, i ono što mi u poslednjih nekoliko godina aktivno, na čemu aktivno radimo, je upravo to, prvo povezivanje sa drugim organizacijama i institucijama, a onda i to organizovanje aktivnosti kojima se mi negde prikazujemo lokalnoj zajednici, odnosno prikazujemo ko su naši članovi, šta je to što oni rade, koliko su oni u stvari po svojim željama, interesovanjima slični tipičnoj populaciji, bez obzira na taj neki nivo sposobnosti, mogućnosti ili nemogućnosti vezano za njihov tok razvoja i njihov invaliditet. Tako da ovo nam je zaista veoma značajno kao još jedan vid naše promocije i negde upoznavanje naših članova sa ostalim stanovnicima naše lokalne zajednice i obrnuto.
Koliko Čigra ima u ovom trenutku korisnika, koliko je interesovanje i prosto oni koji budu gledali možda ovaj prilog da im kažemo na koji način funkcionišete, gde mogu da vas nađu? Evo ovako, dakle, Čigra trenutno ima negde oko 25 članova, ovo, znači konkretno mislim na osobe sa smetnjama u razvoju, dakle imamo negde 15-ak dece do 18 godina i preko 18 godina do 30 godina nekih 10-ak mladih. Ono čime se mi bavimo, pored konkretno ovog projekta koji smo sada prikazali, je posticanje, stimulacije, u stvari razvoja dece sa smetnjama u razvoju kroz radionice. To su kreativne radionice, korektivno-preventivne radionice, dramske radionice itd. I negde sad smo se više se fokusiramo u stvari na tu ranu intervenciju i na taj rad sa najmlađom populacijom koja je negde čini mi se do sada zapostavljena poprilično i sve više nam se javlja roditelja čija deca negde, čiji razvoj odstupa od nekih tipičnih, da kažem, normalnih tokova i sve više nam se javljaju da ih uključimo u rad našeg udruženja. Tako da Čigra se nalazi ovdje, dakle, na ulici Kralja Petra I, broj 42. Prepoznatljiva je, čini mi se, svako verovatno je primetio kada je prolazio, ali naše aktivnosti su se organizuju 3 puta nedeljno u popodnevnim časovima, tako da kogod je zainteresovan, postoji broj telefona i na vratima, tako da može da vidi, da pozove i da se uključi. Prve radionice održane su početkom marta, a njihova realizacija traje do kraja godine. Održavaju se jednom nedeljno uz podršku stručnjaka, radnih terapeuta, defektologa i povremeno uz nadzor od strane magistra Miroslavlje Kojić kao stručnjaka za oblikovanje gline. Finale ovog projekta biće izložba radova nastalih u okviru Čigrinog stvaralaštva.